Humanitarna organizacija Srbi za Srbe od 2005. godine pomaže socijalno ugroženim višečlanim porodicama širom Balkana. Organizacija je registrovana u Australiji, Srbiji, Republici Srpskoj, Crnoj Gori i još 7 zemalja u svetu. U narednim minutima pogledajte priču o porodici kojoj je potrebna pomoć svih nas. Kažem, ima koji da zaplače i da zapeva za nama. Džabe neko i može da ima i novca i sve ako nema šta da povede za ruku. Ja sam Stanojević Darko. Živimo u Jagodini, u stanu Centra za socijalni rad. Veličine 34 kvadrata. Imamo 7 dece, od toga su 3 sa smetnjem u razvoju. Bukvalno su bili potpuno zdravi, ocena 10. Samo odjedno, bukvalno preko noći nešto se desilo, ne znaju ni doktori da objasne šta je u pitanju. Bukvalno me osuđuju da sam ja luda što imam toliko decu, što ih ne dam u ustanove, kažem, neću to da radim. Neću. Znači, meni je tako Bog rekao, moja deca nisu za to kriva. Ne odričem ih se, to su moje deca. Ista mi je ona kao što je i ona. Ona je potpuno zdrava, tako da... Kako nam Bog da. Ona se zove Luna, a on se zove Lav. A ona se zove Teja, a ona se zove Lana. A on se zove Luka, a ona i tamo se zove Uroš. Kako je živeti? Pa da kažem, teško jer mali prostor. Stavljamo dušek ovde na sredini sobe gde jedno, eventualno dvoje dece legnu. Ja bukvalno spavam gde stignem jer nemam određeno mesto jer tamo legnem negde, ono dođe jedno dete, spava i tako. Pa vam bude tesno neki? Pa sigurno. Tebi nije, pošto ti imaš svoj krevet, jel? Da, imam donji krevet, ali ne gornji. Teja, koja ima tešku ometenost u razvoju, ona celu noć ne spava dokle ja ne dođem s posla. Ja dođem s posla i ona mi se samo nasmeši, a oči su joj na pola koplja. Znači, samo što nije zaspala, samo mi se nasmeši i legne i zaspa. Stanovali smo na raznoraznim mestima, ali ne duže od par meseci, jer naravno, svim koji čuju da imamo više dece, to smeta. U početku se budu u redu. Mislim, deca nisu toliko nemirna, niti lome stvari, ali jednostavno, toliko je bauk kad čuje da imaš decu sa smetnjima u razvoju, da je to strašno. Či se budu u redu par meseci, samo odjednom nama daju otkaz, bez obzira što mi uredno se plaćamo. Prvo računi, pa onda nama šta ostane, jer dok le razvraćamo dugove koje imamo, onda... Pa, držimo nekih desetak dana sa tim našim novcem, pa posle ponovo iznova zajmimo, vraćamo i tako. Ja imam lumboišijalgiju i spondilozu kičme. Pa je pretprošle godine imao problem sa padao mu je šećer, bukvalno je padao ovde. Ja zovem hitnu. To kad me uhvati, bukvalno ne znam gde se nalazim. Ja sam kao dete operisala ASD, to su rupice na srcu. Da kažemo, nisam baš najbolja, ali trudim se da budem, moram. Mogu da radim, ali da kažem neke određene posle zbog kičme, jer ne mogu da budem dugo u jednom položaju. Meni su rekli i zbog ruke i da sam, da kažem, radno nesposoban. Mada ja se trudim koliko mogu šta mogu da radim. Idem tako i cepao sam i drva i unosio drva na dnevnicu da se izbacuje šut ili tako nešto. I što ne bi smeo, ja to odradim. Idem, to jest svako jutro kod nas u lokalni ovde u Jagodini Crveni krst za hranu.
Specifičnu ishranu imaju svi. Uroš, na primer, on ne jede ništa drugo, nego jede keks. Crkva Svetopetka nam je dosta pomogla, što u garderobi, što u hrani, iskreno i novčano, kad god su mogli. Inače, mi smo veoma, da kažem, religiozni, ja i supruga i deca. Poštujemo Gospoda Boga i sve što nam se dešava, ništa nije slučajno, jer ipak ima neko ko misli o nama i... Ja sam zahvalna, meni Bog dao da ih imam. Neko ima sve, nema ništa. Nama je manastir Tumane mnogo pomogao. Nama je Tea prohodala sa 2,5 godine života. Posle one, da kažem, molitve koja je bila tamo, Tea koja se jedva vukla, koja je jedva pravila korake, ona je tu ženu koja je išla sa nama, uhvatila za ruku i počela da trči oko autobusa. Lav mi isto nije pričao, ali baš ništa dok nismo prvi put otišli u manastir Tumani, tad je rekao jednu rečenicu. Lav, posle molitve, je počeo mnogo da brblja. On je posle 3 godine života prvi put izgovorio reč tata. Volimo i slušamo crkvene muzike. Da se primetite po vama da ne volite da kukate. Čemu to? Čemu to? Zašto? Čime ja to mogu, ako kukam, da li ću ja da promenim svoju situaciju? Neću. Jednostavno, mi smo našu decu prihvatili tako kako jesu. Gledamo ono što možemo kod njih da popravimo, da bude na bolje. Od kukanja vajde nema. Jer ja ništa u životu sa time ne mogu da promenim. Život ide dalje. Šta sad? Najviše im fali da imaju dvorištance neko, da mogu da ih pustim da se igraju po ceo dan, da ih niko ne uredi, da im kaže nemoj da im gaziš travu ili što se smeješ glasno ili... Ništa da kažem specijalno, samo što da kažem da bude naše, da bude bez obzira. 60 kvadrata, ali znamo da je naše, da imaju samo oni prostora, da kažem, dve sobe za njih. Ja i Ivana ćemo nekako da se snađemo gde možemo da se smestimo. Idealan dom, što kaže moj muž, da imaju nešto svoje, dve sobice da su njihove, da ih izlečim koliko toliko da mogu da brinu sami o sebi, to mi je najveća želja. Nama je svaka pomoć dobrodošla. Mi smo zahvalni svima ko može da nam koliko god izađe u susret na bilo koji način. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe upućuje poziv svim dobrim ljudima da pomognu u skladu sa mogućnostima. Nakon realizovane akcije biće objavljen izveštaj sa fotografijama obezbeđene pomoći i skeniranim računima za svaki utrošen dinar. Načini za doniranje u Australiji prikazani su na ekranu, a mogu se naći na sajtu organizacije www.srbizasrbe.org i društvenim mrežama. Svi donatori ostvaruju pravo na poreske olakšice. Za više informacija kako podržati naš humanitarni rad pozovite 0430 670 554 ili 0414 321 428 ili pošaljite e-mail na szsaustralija@gmail.com.